E, koja je steda bila najteža za uraj, ako može nekada se izdoji? Možda zla zgrada, ono uveče je bilo, tad smo stvarno svi bili ceo dan i odužilo se u noć na snimanje do 3-4 ujutru, ne bi, baš smo izginuli bili svi, imali smo dosta posla, mislim da je ta bila. To je građevina u parku tamo, da, to smo imali snimajući dan od 4-4 ujutru. Za finalne scene. Tako je, da, i tu nam je kuburio i sneg i sve. Pa iskreno. Šta je tvoje, baš me zanima? Pa ne, svako ima neki dan koji ćemo ostati u sećanju kao najteži, za uvek zbog prethodnog dana ili noći kako smo proveli, razumeš? Trepec je imao specifičnu situaciju, on je u to vreme igrao, ne znam, 20 predstava u BDP-u. I svako drugo veče, da, još imao probe. Znači, on svako drugo veče išao, dobro, to stvarno nije toliko daleko, ali je svakako naporno da voziš, razumeš, ono, svaki dan. A veče pre toga bio rođendan Miti Rasvetljivaču i onda smo proslavili rođendan svi i ujutru na snimanje. Pre ove zle zgrade, misliš? Da. Šta ti Trepec onda pamtiš kao najteži? Pa iskreno ne bih sad kao konkretno ti izdvajao, samo poenta je bila da svako ima, pored ovoga što se slažem da je ovo bilo sigurno teško, ali na primjer, ja imam neki utisak šta je meni bilo najteže, on sigurno ima neki svoj najteži dan u odnosu na to kako smo prethodni proveli i koliko radili i šta posle snimanja. A na što ona kaže, da uopšte nisam očekivao ovakav kraj? Ja sam očekivao neki twist negde, naravno svako očekuje ako filmu da će, i mislio sam neki deveti i na kraju u suštini, dobro, neću se pričati, sam epilog, nisam stigao te pitan pre početka, nek sam sada kažem. Nemoj da publika treba. Neću sad da ne pričam. I to je važno, da publika u stvari do samog kraja se osjeća neizvesno u tom smislu i nepredvidivo je. Zaista je nepredvidivo, niko ne može da predvidi gde te film vodi. Ali baš ono nisam ono mogo, kraj sam, nisam očekivao da vetar duva s te strane. Pa ti to dobro ili ti je to loše? To mi je super. To mi je super, jer zamislim da sam znao od početka, mislim nekako, ovo je baš iznenađujuće.